Zdravo svima ljudi, danas ćemo da igramo Clash of Clans i ovo je moj prvi klip na kanalu. Kao što već svi znate, što ćete da gledate inače moj kanal. Ja se zovem Serbian Wizards i želim veliku podršku na mom kanalu. Želja mi je da idemo do 10.000 subscribera, ali da se mi bacimo na gameplay. Clash of Clans prva epizoda, znači igram Clash of Clans već možda mjesec, dva. Ne znam tačno, ali ja nisam cheater, neću nikada da cheatam, preglupo. Ali evo, kao što možete da vidite, to sam inače level 5, monster fejci, svašta nešto. Ovo je moja baza. I trupe da, stigu sam do Wizarda. I idemo u akciju. Ova stvarno prejak. Može da... Ne, neću napasti. Ovaj je slab i ima jako puno golda. I da ovog ću napasti. I prije nego što počnem da napadem, želim da vam predstavim The Master of P.E.K.K.A. Zdravo svima, ja sam Luka sa kanala The Master of the P.E.K.K.A. Eto, čuli ste ga, a sada ćemo da napadamo. I napošću odavde, čak. Mislim da dobro jeste. I ovdje ćemo da stavimo 3 Gianta. Može. Sasvim normalno. I Wizarde iza. Znači Wizarde i onda Archere. Ovo je inače najbolja po meni taktika. Što mogu da Ujoj. Znači ne znam nešto puno ponavljam riječi inače. Joj. Ovo će biti lako. Joj. Ovo je Builder Hut. Možda ne stignemo uništiti, ali nema veze. Šta? Nisam uspio akciju. A daj, zezaš me. Dobro, nema veze. Znači, ovo je samo bio prvi klip uvod u kanal. Nadam se da ćete me u budućim klipovima podržavati. Pa hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se i... Ćao!